S današnjim vežbama završavamo sa lekcijom merna nesigurnost i ono što bi trebalo da vam danas pokažem jeste ukratko da prođemo kroz dokument koji imate na sajtu i koji bi trebalo sami da proradite zadatke iz merne nesigurnosti tipa B. Ja sam malo osvežila ove zadatke i ispravila jednu grešku koja se potkrila ranijih godina, tako da vas molim da ako ste ranije preuzimali taj prethodni fail, preuzmete ovaj najnoviji. Ono što sam takođe, sa čime sam počela, to je merna nesigurnost tipa B kod analognih instrumenata, gde za različite klase tačnosti se javlja pitanje kolike su merne nesigurnosti. Ako se sećate sa predavanja, rekli smo kada se računa tip B, onda je jako važno da se koristi uniformna raspodela i da imamo ovo deljenje sa korenom iz 3 da bismo mogli da dobijemo onu, da kažemo, standardnu devijaciju uniformne raspodele. I postoji Python kod. Python kod je takođe podeljen na, da kažem, za nodo failu na samom sajtu fakulteta i ja bih vam pokazala kako on funkcioniše, pošto ga imam ovde otvorenog i mislim da je u redu da ga zajedno i pokrenemo. Evo ga. Znači, ono što možete da primetite, merna nesigurnost tipa B, zadatak 1, klase tačnosti su date u različitim opsezima. Ako se sećate predavanja, ovo su klase tačnosti koje sam spomenula da se vrlo često javljaju. Merni opseg je 30 volti. Mernu nesigurnost tipa B računamo tako što treba... Ovde je dato kako se računa UB, kako se zaokružuje i za ispitivanje klase tačnosti mi zapravo treba da prikažemo ove rezultate u ekranu ili u Python shellu. Šta se ovde radi? Ovde unutar jedne petlje se prolazi kroz sve elemente KT i primenjuje formula koju smo malo pre imali priliku da vidimo i ja sam takođe zaokružila ovu mernu nesigurnost na dve decimale u ovoj drugoj liniji i to sam naravno uradila za sve vrednosti unutar ove jedne linije. E sad, što se tiče merne nesigurnosti tipa A za kombinovano merenje, to ćemo imati kasnije u jednom zadatku, ali eto, čisto da znate da postoji taj kod, koristi se NumPy funkcija gde su date određene vrednosti za merenje napona, za merenje struje i ako se sećate ono što bih vas podsjetila sa predavanja, morate da izračunate srednju vrednost napona i struje kod indirektnih merenja i morate da izračunate standardnu devijaciju jednog i drugog. Bilo je nekih grešaka gde su studenti mislili da standardna devijacija iz NumPy-a po defaultu, odnosno podrazumevano, radi sa Besselovom korekcijom. To nije tačno. Standardna devijacija zapravo je bez Besselove korekcije i ako hoćemo mernu nesigurnost tipa A da proračunamo, mi možemo standardnu devijaciju ugrađenu u NumPy-u da podelimo sa n-1. Ja sam to ovde uzela kao dužina merenja struje i napona. I na kraju, ako pogledate kako zapravo izgleda ona formula, ovo sa dve zvezdice je stepen, pa imamo koren iz jedan na kvadrat i drugi na kvadrat deo, odnosno dva izraza na kvadrirana. Prvi izraz je parcijalni izvod izraza za otpornost koju ovde merimo po struji puta merna nesigurnost za merenje struje i obrnuto za napon ovaj drugi izraz i na kraju možemo da pokažemo tu vrednost čak i u procentima ili na odgovarajući način. Ja ću da pokrenem ovaj kod ili na F5 ili run modul i ono što ću sada, pošto moram ponovo da to podelim sa vama, podelit ću Python shell da možete da vidite kako se dobija rezultat. I sad on ovde kaže za ispitivanje klase tačnosti u ovom opsegu merne nesigurnosti su, a merna nesigurnost tipa indirektnog merenja je i kao što vidite ovde nisam zaokruživala na decimale i naravno u procentima kolika je ta merna nesigurnost tipa. Tako da moja preporuka je kada budete vežbali ove zadatke, pošto ćete to bolje da uradite naravno i uz papir i olovku, ali takođe i uz Python, da obavezno napišete ovaj kod koji će vam omogućiti da dobijete rezultate.
Ono što je ovde bilo očekivano, da merne nesigurnosti koje pripadaju većim klasama tačnosti su i veće, tako da nam odgovara da klasa tačnosti bude zapravo što je manje, da bi imala manju mernu nesigurnost. Treba da znate da kada ste, zašto sam zaokružila tamo na dva broja unutar Python koda, na dve decimale, zato što sam htjela da predstavim mernu nesigurnost u procentima. Kada se koriste procenti, oni se zaokružuju na i. Na nijednu decimalu, ono kao ceo broj, ili na jednu decimalu. Jako retko se koristi za okruživanje na dve decimale u procentima i mnogi zapravo autori ili naučnici vam se mogu žaliti na taj postupak, pa vodite računa. Znači, kada računate procente, da oni obično budu na jednu decimalu celobrojni ili da dobro objasnite zašto je na dve decimale. Ja mogu da objasnim zašto sam ovde na dve decimale, zato što ova prva vrednost je toliko mala da sam za okružila na jednu decimalu, dobila bih, ne bih dobila nulu, mogla bih da zaokružim na 0,1, ali onda ne biste mogli da vidite razliku između ove dve klase tačnosti, između prve i druge klase tačnosti. Takođe, zadatak koji sam delimično uradila na predavanjima, jeste kada imate instrument sa 3,5 cifre, koje vrednosti možete da prikažete, rekli smo 2000 counta, i da vi onda možete da pokažete koliko je jednaka ta merna nesigurnost i da je izrazite takođe u samim procentima. Takođe, ono što možemo da radimo jeste računanje, ponovljeno računanje napona, za koje imamo kolika nam je rezolucija, jel te? I ovde je dat bukvalno primer koji vi možete da koristite, koji smo radili na laboratorijskim vežbama. Mi nismo merili DC napon od 3,3 volta koje je tamo postojao, ali zamislite da smo merili napon nekog naponskog razdelnika ponovljen 10 puta. I onda prosto smo na osnovu rezolucije računali mernu nesigurnost tipa B i na osnovu ponovljenih merenja mernu nesigurnost tipa A i dobili ukupnu mernu nesigurnost. Pošto su ovo, da kažem, negde i realni rezultati koje možete da očekujete, obratite pažnju na nešto što sam pričala na predavanjima, a to je da mernu nesigurnost tipa B, vrlo često možemo da zanemarimo. Takođe, pričali smo o tome kako je biranje opsega jako važno i ono što ovde imate u zadatku da proradite, to je da izračunate mernu nesigurnost tipa B plus 3, sećate se, 0,5%, od pročitane vrednosti, od merene vrednosti, plus 3 LSD, least significant digit. I onda kada to primenite, vidjet ćete kako za velike opsege, za napon od 1,6 volti imate 0,18 volti grešku, a za najmanji opseg za 1,6 volti imate 0,01 grešku, što je takođe jako važno. Date su neke napomene vezano za zadatke koje se nalaze u knjizi i u ovim materijalima, pa molim vas obratite pažnju. Malo pre smo prošli kroz Python kod koji se odnosio toga na to kako možete da računate mernu nesigurnost kod indirektnog merenja i evo je ovde ona formula, znači jedan deo koji potiče od merenja napona, jel te? Drugi deo koji potiče od merenja struje, tako što imamo mernu nesigurnost za merenje struje, mernu nesigurnost za merenje napona i parcijalne izraze, parcijalne izvode po izrazima za R, po naponu, pa puta merna nesigurnost za napon i po struji, pa puta merna nesigurnost za samu struju. Takođe, kombinovana merna nesigurnost vam je data u još jednom zadatku, gde imate dva elementa za računanje merne nesigurnosti tipa B, a sa druge strane imate i sa Besselovom korekcijom izraz za računanje merne nesigurnosti tipa A i na kraju treba da predstavite tu vrednost kao rezultat merenja sa faktorom proširenja 2. Ako budete imali nekih pitanja, pišite. Srećan rad!